Tehnička škola je partner u projektu koji finansira švajcarska vlada zajedno sa vladom Srbije preko udruženja Osveženje, čiji je predsednik Miloš Colić. Partneri u tom projektu su i Alatnica Krstić, The Company i Simfon. Kako je sad to sve zamišljeno? Na osnovu potreba tih firmi, tehnička škola je napravila plan i program koji obezbeđuje znanja koja su potrebna tim firmama. Inženjeri tehničke škole su izvršili obuku kadra, deo praktične obuke, dok se drugi deo praktične obuke izvršava u tim firmama. Sve te firme, a pridružuju se, još dve firme su se pridružile tom timu, su veoma zadovoljni izborom kandidata, njihovim zalaganjem, i najbolji kandidati će biti zapošljeni u tim firmama. Znači, ovo je u pitanju obrazovanje odraslih. Tehnička škola se bavi tim kroz različite projekte. Da ne pominjem sad vanredno školovanje, gde svako može da dođe, da vanredno završi bilo koji od smerova koje mi nudimo. Nudimo u okviru tri obrazovna profila. To su verifikovani smerovi, ne samo ovi smerovi koji postoje sada u školi, već i smerovi koje smo verifikovali i imali ranije. Da svako može da dođe i izvrši prekvalifikaciju, dokvalifikaciju ili vanredno završi određeni smer. Koliko ljudi učestvuju u realizaciji projekta i eto, koliko ste do sada obučili ljudi? Pa ja mislim da je oko 20 ljudi u tim firmama. I očekujem da ti ljudi ostanu i da tamo nađu posao. Kad se završava projekat? Projekat se završava juna. Ali mi imamo predlog za nove projekte. Tehnička škola može da ponudi mnogo kurseva, počev od programiranja, različitih tipova programiranja. Onda, recimo, na primjer, programiranje industrijskih računara, PLC-a, programiranja robotske ruke, industrijske, zavarivanja, onda, što se tiče mašinstva, recimo, prevara, što se tiče saobraćaja, može da ponudi obuku za B i C, osjetljivim grupama kroz projekt. Možemo da izvršimo obuku za instruktora vožnje i mnoge druge stvari. U suštini, tehnička škola ima izuzetnu saradnju sa privredom ovog grada. Tako je, tako je. I to se pokazalo kroz ovu podršku koju smo dobili, bezrezervnu podršku. Kažem, veliki broj vrlo uticajnih privrednika, veliki broj vrlo uticajnih političara je izrazilo želju da lično sa mnom idu u ministarstvo. Međutim, nije bilo potrebe za tim, sve se to regulisalo, da kažem, za dva sata.